li bi pre živeo bez interneta ili bez putovanja? Da li bi radije izgubio memoriju ili sposobnost učenja? Da li bi pre imao sposobnost čitanja misli ili postao nevidljiv? Da li bi pre više voleo da imaš sreće samo u ljubavi ili samo na poslu? Da li bi pre uvek govorio samo istinu ili uvek samo lagao? Da li bi pre bio vozač MotoGP-a ili vozač Formule 1? Da li bi pre bio slavni pevač ili slavni glumac? Da li bi pre osvojio olimpijsko zlato ili svetsko prvenstvo u fudbalu? Da li bi pre živeo u džungli Amazon ili na Antarktiku? Da li bi pre bio lav ili tigar? Bonus pitanje. Da li bi pre živeo u svetu bez mobilnih telefona ili bez automobila? Koje pitanje je vama bilo najzanimljivije? Prokomentarišite.